Jeste bre ljudi, evo nas ponovo u Serbian Games BL, malo smo prespavali noć, da nas ne bi napadali creeperi i tako dalje. I htio sam ovo malo da napravimo raspored, ali ajde prvo da vidimo šta nam je ostalo u onoj maloj kućici, pošto neću više da koristim onu malu kućicu. Ću totalno da se preselim u veću, pošto sam se obogatio, napunio sam se para i neću više da budem u maloj kućici. E, samo da vidim šta imam ja gore. Pa ljubo, sve ćemo ovo da pokupimo, pošto će nam ovo trebati za unutra, za kućicu. Jesam li imali ja prostora? Nemam, ali nema veze. Ajmo polako da rušimo ovu kućicu. Kasnije ću doći to da pokupim sve. Stubu, jedan proklati. Što ti je ovo trebalo prije da me ovako zezaš? Evo ti sad, evo ti sad, evo ti sad. Sve ću bre da vas posjećem. Eto je vam sad. E čekaj, ajmo dole ovako, siđemo dole, da vidimo što imamo ovdje, ove prozore ću razbijem ovako. Ništa, nemam kamen da razbijem prozore, nego mora se mutim s ovim. Ajmo ovako da razbijem ove zidove, pošto zidovi više ničemu ne služe. Možda sam trebao da zapalim ovu kuću, ali beži, možda će mi pređe na ovu kuću posle, ne mogu da ugasim nikako. Treba zovem vatrogasce, ne znam koji je broj beši, no 93 ja mislim, tako nešto. Ako nisu menjali u Minecraftu. E čekaj, ovako i vrata. Sve ćemo ovo porušimo. Znam da sad ne mogu da pokupim ovo pošto mi je pun inventar. Ali sad ću ja da idem tamo da napravim par ovih, kako se zove, uvijek zaboravimo i kofera. Pa da spakujem ono u kofere. Sve ćemo da spakujem u njih. Napravit ću malo više prostora. I sad ćemo ovako ićemo. Sređivat ćemo kuću prvo, kao prvo. Pa posle možda budemo mijenjali organizaciju, plan rada unutra i sve, mislim gdje će krevet da bude, gdje će šta da bude, ali to će sve da dođe na svoje. Samo mi prvo da pocijepamo ova drva, sva što smo načinili ovdje neke gluposti. A dobro, nije ovo glupost, ovo je prva ona kućica. Možda nisam trebao ni da je rušim, ali dobro, to je nezaboravna kuća. Odakle ste vi počeli, nastali i sve tako. Ali dobro. Kad vam nije potrebna, kad se obogatite, kad možete napraviti veću kuću, samo to otuđite. I gotovo bre. I čovječe, pogledaj ovo dok kopam, ja pogledam vam u njivu, ova njiva gotova. Sad ću ovu njivu da preuredim, mislim da je preuredim. Da pobjerem ovo bre što je rodilo. O, komšija je rodilo, jeste komšija. Čekaj, pa normalno da će rodi kad sam stavio ovoliku vodu oko ovoga. Koliko drveta, koliko svega, ali ovo drvo će nam isto biti potrebno tamo kasnije. Ovo sad ćemo ova sekira, ja mislim pri kraju, ali imamo još ovu, ali ne znam da li će izdržati. Oći, ova je malo jača, mislim, ko zna, sad ćemo da vidim. Ali morat ćemo u svakom slučaju praviti novu sekiru. Cara, caki, caki, caki. Nekad je bila kuća. A nekad sam bio i ja siromašan pa sam živio u maloj kući. Ja dobro, ovdje ćemo pokupimo. Ajmo mi prvo ovamo da napravimo ove kofere. Ali ajde otprilike da ih stavimo negdje gdje bi stvarno ono trebali da budu. E, stani, da li imam kofer? Ne. I htio sam ovdje ovako kofere. I samo da vidim kofer, imam li koji kofer bre? Nema kofera čovječe. Šta je bre ovo? Joj čovječe, stani bre. Nema kofera. Ajmo idemo da napravimo kofer. Pošto će nam biti potrebni dosta komada. Ajde sad ćemo ovako raširimo. Sad ćemo da vidimo koliko možemo kofera. Pa ajde 3 komada za početak. Ovako stavimo, moramo da rasporedimo lepo na sve 3 strane. I to je to. Beži. I sad ćemo staviti ovako, 3 komada, jedan do drugog. Mislim, ne znam da li može, ovako ćemo, ali ne može se sastaviti da bude još veći. E pa taman ovdje, ovako 2 kofera ćemo stavimo. I čekaj, ajde uzmem ovu pečurkicu i da odložim u ovaj veći. Ali ne znam šta bi mogao ovdje uveći, aj sve ćemo ovako, nema veze. Pa ću poslije da uzmem šta mi treba, šta mi ne treba.
Ovo sve što mi nije potrebno, mislim, šta mi ovo, sve mi ovo nije potrebno. Čekaj da uzmem mač i ove krampove i evo, ovako ove radne predmete. I ajde da vidim šta je tamo ostalo u kući, da pokupim i to. Ja razmišljao sam isto ovdje da prokopam malo ovu ispred reku, da bih mogao da pecam unutra. To ćemo da vidimo kako će to izgledati i šta će da bude, to sam ja samo zamislio. Ali ja mislim ono, ja šta zamislim tako i bude. I samo da vidim, je li ovo sve rodilo? Izgleda jest. Hajde da poberemo mi ovo, pa da posadimo malo, evo krompira bre, ima da pravimo one, kako se kaže, pomfrit bre. Biće pomfrita, biće leba, biće šta hoćeš. I samo da vidim, ajde da pokupim sve ovo. Mokre mi gaće, mokre gaće. I čekaj, uzmemo motiku, ovo da popravimo. I samo da vidim da li ja imam seme. Semena samo 7, moram jedan da u kuću da uzmem još. 2, 3. I ajde da idemo da zasadimo još nešto, ali samo moramo u kuću prvo. Samo mi je problem što mi je vrata s one strane. Ali dobro, preći ću da radim vamo pa će mi biti lakše. A onda gdje sam počeo prvu njivicu, u nju ću da stavljam skoro sve stvari, samo da vidim što mogu još da posadim. Eto je to. Što sam prepočeo? Njivu, pa njivu ću isto ovako, ona će mi bude vamo iza kuće, samo ću da proširim još, napravit ćemo za sve živo njive, ovdje, evo, tačno ova parcela. Šta možemo, semenke, ovo i krompir. Sad ćemo da zasadimo to bre da gori. Jesna mala njiva, ali vidite koliko može s male njive da uzmete stvari i da bude to totalno korisno. Caki caki cale, kupi mi sandale, samo pazi cale, da ne budu male. Ej, jel gotovo? Okej. Pa normalno da je gotovo. Kako ne bi bilo gotovo. Čekaj ovako, i ovo nam sad ne treba, to smo posadili. I vrata, ovo nam ništa ne treba od toga. I ja samo sam htio da vidim, jel imam mačija? Okej, ne bre, što bacam sekiru. Da uzmem mač. I samo da vam kažem, ovako, htio sam ovdje ispred kuće da uradim nešto lepo i tamo, ovdje, ajde da vam pokažem gdje je otprilike. Opa. Ovdje negdje na sredini ću da napravim, nije na sredini, nego ovo skroz cijelo ću da iskopam lepo, da produbim, da to bude dublja voda i da napravim odavde jedno mesto ili stolicu neku i da napravim štap i da pecam. Da bude ono totalno ekstra i ludilo. I samo šta sam mogao, i ja ovo ne znam šta ću s ovim ovdje. Nekako mi deluje ovo ružno, možda budem ovu vodu nekako da sprovedem tamo, a lako mogu to. Vamo ću da zatrpavam, a ovdje otvorim. Pa i tamo mi fali tamo vode. I to može da bude okej. Caki, caki, cale. Ja samo da vidim šta je ovo. Okej. I sljedeći put bih mogli da radimo malo na krov. Pošto krov, ajde da se popenjamo da vidite. Ajde, s ovim ćemo drugim, šta ima veze. Ajde se popenjamo. Razmišljam isto krov da pravim. Ali pazite kakav krov. Ovdje ovako krov da bude i da bude ekstra krov, a ovo ovdje da ostavim kao neku terasu. Znači, ovdje ćemo staviti lepo ogradicu, ovo ono i da to ništa ne džaramo. Znači, da bude kao terasica. Ja mislim da će to da bude mnogo lepo. Ajmo, no što smo mogli još? Pa napravimo, pošto će nam trebati još sekira i ovoga onoga. Mislim, sekira. Treba će mi ovoga onoga, samo da vidim. Ne bre, šta je bre ovo? Dobro, dobro, belo drvo. Belo drvo, bela vatra. Zamisli, belo drvo, bela vatra. Čekaj, i gdje su mi, okej, na ovom. A i šta će mi ove dve? Ovo mi ne treba ni za klinac. I pošteno, i ova mi ne treba na ovom mjestu. To ću stavim ovdje. Tako.
Serbian Games Bijel. Evo, pozdrav, pozdrav za sve, pozdrav. Ajmo dalje, javite se vi, momci, deda. Zdravo, momci, nije mi stigla penzija. Ajde, javi se ti dalje, good. Ja sam atleta, dečko, nemojte mene da prozivate. O, mali Justin Bieber. Gdje si, mali Bieberu, šta radiš? Jesi zaradio par miliona evrića? Ko je ovo, bat? Mene ništa, ne pitajte. Ja sam, ja radim u banci. Dobro, dobro. Šta je s ovim dedom? Pusti mene, sine, ja nemam kuću. Ništa nemo da me pitaš. Dobro, dobro. Evo da vam se javim opet, evo aplauz za sve vas. Ko se još nije javio? Ovo dvoje ovde, šta rade? O, bože. Pa ovamo nešto radi.